20 evra sam ja platio. Pa jedno vidu si onaj balonar kad je ovo. Da. 120 evra ti je... Gle, gle, i koščice. Vidiš koja je ovaj koščica? Vidiš li kako? Veza koja služi veterinaru. Vidiš li ga? Vidiš li ga? Za kakšu tu gde si je bila, a ovo će ponesu... Prave slike.